Kao što se nadam da znate, mi smo prilikom osnivanja sastavom ekonomskog saveta napravili dogovor i to uneli u poslovnik da imamo rotirajuće mesto predsednika. Ja sam tada prihvatio da budem predsednik na godinu dana, malo se to odužilo, ali mislim da je normalno zbog toga što smo bili u izbornoj godini, a imali smo i određenu trenutku vanredno stanje kao što svi imamo u ovoj godini. Evo sada, na jesenju sedmicu smo se dogovorili da mesto predsednika preuzmu članovi sindikata. Ja sam na veliko zadovoljstvo predložio Jovana Mijalkovića, predsednika Veća samostalnog sindikata Srbije za Pirotski okrug i poželeo još bolji rad u narednom periodu. Pored toga izmenjeni su i članovi ispred Veća samostalnog sindikata i ispred lokalne samouprave, tako da imamo, da kažem, dvotrećinske promene u socijalno-ekonomskom savetu. Odlučili smo da i član saveta se pridruži komisiji koja je pre nekoliko dana na sednici skupštine imenovana o možda preformulisanju poreza na imovinu, odnosno poreskih osnovica i određivanja zona za grad, što je veoma bitno jer u socijalno-ekonomskom savetu se neguje dijalog između poslovodstva, odnosno poslodavaca, između sindikata i javne uprave i to je jedan dobar javno-privatno partnerstvo i dijalog i nadam se da će mi iz gradske uprave naići na predloge u narednom periodu koje ćemo prihvatiti sa zadovoljstvom. Davat ćemo na uvid i plan kapitalnih investicija i plan razvoja grada i budžet za 2021. godinu i cene komunalnih usluga i sve ono što budu iz socijalno-ekonomskog saveta smatrali da je neophodno za dobar i kvalitetan njihov rad.